Klepa, Drivo, samo Koji je sektor je tu? 15-ica je neko izletija, ovdje sad neko... Trojka, 249 je kod mene. Ajde u pizdu, mate. Ispala guma gore nešto, ej. Da, jako. Ne, mislim da je guma samo. Tako je rekao ovaj studac, ali... A ovo Metodorović u kapi i benzina do petice. Vraća se još plavu tad uzim. Daj, prok, da će mi auto da vrha češ. Ovo je bilo atraktivno.